Potpuno iskreno, završila se druga sezona realitija programa Zadruga, bivši učesnici su i dalje u žiži interesovanja šire javnosti. Sinoć je Milan Milošević gostio Marka Miljkovića u emisiji Zadruga Narod pita. Marko odgovarao na niz zanimljivih pitanja koje su zanimala publiku ovog popularnog TV formata. Mnogi su se pitali zašto Marko i Luna Đugani nemaju puno zajedničkih slika, a evo je šta je Miljković imao da kaže na tu temu. Izbegavamo da izbacujemo slike, gledamo da što više sačuvamo privatnost. Zamolio bih pratioce da imaju jer ne želim da svaki dan kačem u slike. Svako će da fura svoj fazon, ja ne izbacujem nešto mnogo slika. Tu krenu teorije da smo se posvađali, da je frka ili problem. Međutim, ne brinite ništa, sve u najboljem mogućem redu. Nema potrebe da na profilu dokazujemo, to se vidi kroz intervju i gostovanje. Ako raskinemo, bit ćete svi obavešteni, rekao je Marko. Jednom prilikom je Marko uključio live na svom profilu, Luna je bila vidno neraspoložena, pa je sada Miljković otkrio šta je bio uzrok njene nervoze. Ona je bila nervozna, čekali smo ručak da nam stigne. Ona dok ne pojede nešto, ona je nervozna, nije ni kosu namestila. Mene je baš bilo briga, nisam gledao na nju, to mi je bilo onako. Nisam znao da je nervozna, interesuje ljude svašta. Kad imam potrebu, ja se uključim, ispričam ljudima sve šta ih zanima. Luna se prima na neke čarkice, među nama ovako nema svađa, bio je iskren Marko. S obzirom na to da su imali vrlo turbulentan odnos u Beloj kući, sve gledaoce zanimalo da li se sada svađaju s poljem svetu i kako sada rešavaju nesuglasice. Šta da kažem, svaka naša svađa je porekla neke gluposti. Nešto se desilo, puklo je eto, ovde se posvađamo, ali napolju nema takve tenzije, a kad dođe do gluposti, onda sedemo, popričamo i rešimo normalno, ispričuje Miljković.